Još jedno jako zanimljivo mesto, vojna fortifikacija, sagrađena u vreme Obrenovića, Aleksandra Obrenovića. I postoje samo dve takvog tipa u Srbiji, oko nekih većih gradova. Prvi veći bastion se nalazi oko Zaječara, taj takozvani odbrambeni prsten, koji je u krugu od oko 68 km, a drugi iznad mesta Babušnica, na Jeremijinom brdu. To je bio neki odbrambeni prsten. Služio je isto i kao utvrđenje, kao odbrana od naleta osvajača, ali takođe su služili kao neki vid kazamata, magacina ili čega već. Sada je ovo mesto omiljeno izletište građana Babušnice, ali i šire okoline. Kad pomenuh izletište, ovde se na ovom proplanku ovde okupljuju ljudi oko ovih prelepih hrastova. Jako je simpatično mesto, uredno, čisto. A pogled je fantastičan na golemi stol.